Evanđelje po Mateju, 17. glava. Preobraženje. I posle šest dana uze Isus sa sobom Petra i Jakova i Jovana, brata njegova, i izvede ih na visoku goru nasamo. I preobrazi se pred njima, te zasija njegov lice kao sunce, a haljine njegove postaše bele kao svetlost. I gle, pojaviše im se Mojsije i Ilija i govorahu s njim. A Petar odgovori i reče Isusu, Gospode, dobro je da smo ovde. Ako hoćeš, načinimo ovde tri senice, jednu tebi, jednu Mojsi i jednu Iliji. Dok je on još govorio, gle, sjajan oblak ih zakloni i gle, glas iz oblaka govoraše. Ovo je moj ljubljeni sin koji je po mojoj volji, njega slušajte. I čuvši, učenici padoše ničice i jako se pobojaše. A Isus priđe, dotače ih i reče, ustanite i ne bojte se. A kada podigoše svoje oči, ne videše nikoga do Isusa sama. I kada su silazili s gore, zapovedi im Isus govoreći, nikome ne kažite šta ste videli, dok sin čoveči ne ustane iz mrtvih. I zapitaše ga njegovi učenici govoreći, što dakle književnici kažu da Ilija treba prvo da dođe? A on odgovori i reče, Ilija će doći i sve će uspostaviti. Ali vam kažem da je Ilija već došao i ne poznaše ga, nego učiniše s njim što htedoše. Tako će i sin čoveči stradati od njih. Tada učenici razumeše da im kaza za Jovana Krstitelja. Isceljenje mesečara. A kada dođoše narodu, pristupi mu jedan čovek, moleći ga na kolenima i govoreći, Gospode, smiluj se na mog sina, jer je mesečar i teško mu je. Naime, često pada u vatru i često u vodu. I dovedo ga tvojim učenicima i ne mogoše da ga izleče. A Isus odgovori i reče, O neverni i naopaki naraštaju, dokle ću biti s vama? Dokle ću vas podnositi? Dovedite mi ga ovamo. I zapreti mu Isus i izađe iz njega demon, te bi izlečen dečak od onoga časa. Tada pristupiše Isusu učenici nasamo i rekoše, zašto mi nismo mogli da ga isteramo? A on im reče, zbog vašeg maloverja, jer zaista vam kažem, ako imate veru kao gorušično zrno, reći ćete ovoj gori, pređi odavde onamo i preći će, i ništa vam neće biti nemogućno. A ovaj rod izlazi samo pomoću molitve i posta. Isus ponovo predskazuje svoju smrt i vaskrsenje, hramovni porez. A dok su išli po Galileji, reče im Isus, Sina čovečeg će predati u ljudske ruke i ubiće ga i treći dan će ustati. I jako se ožalostiše. A kada dođe u Kafarnaum, pristupiše Petru oni što ubiraju didrahme i rekoše, zar vam učitelj ne daje didrahme? Reče, da. I kada uđe u kuću, preteče ga Isus govoreći, šta misliš, Simone? Od koga uzimaju zemaljski kraljevi carinu ili porez? Od svojih sinova ili od tuđih? A kada reče, od tuđih, reče mu Isus, sinovi su dakle slobodni. Ali da ih ne sablaznimo, idi na more, baci udicu i prvu ribu koju uhvatiš uzmi, pa kada joj otvoriš usta, naći ćeš statir. Uzmi ga
i poda im za mene i sebe.